u ovom videu pravit ću za vas špagete. Ovo je moj najbolji recept za špagete, zaista preukusan. Ako napravite na ovaj način, nećete se pokajati. Zato, hajde sada da počnemo sa pripremom. Ovdje imam jednu veliku glavicu crnog luka koju sam iseckala najsitnije moguće, ja to volim tako. Zatim sam imala i mladi crni luk i malo sam iseckala i njega na kolutiće. Sad ovdje već imam seckanu šargarepu, nekih 200 grama, ja ću pa neku polovinu iskoristiti, 100 grama seckane šargarepe. Zatim ovdje imam jednu baburu papriku, također ću se potruditi da iseckam na što manje sitnije kockice i jedan ovako komadić paradajza i njega ću da iseckam ovako na sitne kockice. Što više povrća to bolje, mislim da svi znate jer ukus je zaista fantastičan kada tako pravite. Ovdje sada imam 450 grama svinjskog mlevenog mesa, malo ću ga ovako izraditi i sada na vruće ulje prvo stavljam luk da se malo prodinsta, a odmah zatim dodajem i šargarepu i dinstaću ih sve zajedno dok luk ne dobije zlatno žutu boju. Smanjit ću na 2. Zatim pripremam začine. Koristim nešto malo više od 1 kašike slatke paprike, 2 kašike suvog začina, malo bibera, malo suvog peršuna, malo suvog bosiljka, malo origana i sve ću to promiješati. Naravno, vi začinite po vašem ukusu onako kako vi volite. Zatim spremam paradajz sok. Ovdje ću sipati 330 ml, ali ću sigurno dodati još malo tokom kuvanja i pripremam 300 ml vode. Tačno ću vam reći koliko sam koristila. Kada je luk dinstan, pomerite sa strane šerpu i dodajte začine i meso, a zatim dodajte prvo paradajz sok. Sada ovako meso dobro izgnječite, a zatim dodajem malo vode i sve ću da promešam. Dodajem još nekih 100 ml paradajz soka, znači ukupno oko 400 ml. Sada dodajem i seckan paradajz i papriku i vrlo malo vode, 150 ml vode sam ukupno sipala i sada sve ovako dobro promešajte i kuvam svo vrijeme na 2 poklopljeno. Nakon 20 minuta otkrila sam da vidim kako se kuva, zaista se jako lijepo kuva, jako lijepo miriše, ne treba da dodajem ni vodu jer i paradajz je pustio svoj sok. Nakon još 20 minuta ponovo sam otkrila šerpu i sada ću da mešam i dodat ću malo vode. Znači povremeno otvorite šerpu i dodajte vodu. Ja sam još 150 ml vode sipala, znači 300 ml vode ukupno sam potrošila. Sada ću sve ovako da promešam, kuvam na laganoj vatri i to je ta neka gustina koja je za mene idealno da kažem. Dok se naše meso potpuno ne zgotovi, ja ću sada da pripremim ovdje jednu šerpu u kojoj ću sipati oko 2 litre vode, malo ću posoliti i vrlo malo ulja sipati. Spremam svoje omiljene špagete, odnosno testeninu. U pitanju su ove šupljikave špagete. One su malo deblje, ali po meni su idealne zato što se uopšte ne lepe i po meni je najukusnije kada pravim sa njima. Naravno, vi odaberite neke po vašem ukusu i evo sada je naš sos sa mesom za špagete spreman. Ukupno se kuvalo sat i 10 minuta uz povremeno dodavanje vode. Sada ću u zagrejenu vodu koju sam spremila dodati testeninu i moj neki savjet kod prokuvavanja testenine je da stavite na neku srednju temperaturu da vam se ne bi zalepilo za dno. Možda će se duže malo kuvati, ali se ništa neće zalepiti. I evo, sada ću vam pokazati sos kako je ispao. Ja volim stvarno da to bude malo gušće. Po meni je tako ukusnije. Vi ćete naravno napraviti onako po vašem ukusu kako vi volite. Evo, pogledajte testeninu, znači ništa se ne lepi. Po meni ovo je najbolja testenina.
Tako da sada ću vam servirati. Ovaj ručak je i dalje u onih top 5. Ja stvarno jako volim ovaj ručak i to je također neki od prvih ručkova koje sam pripremala, tako da mogu slobodno da kažem da sam već onako specijalizovana za ovaj ručak i najviše ga zaista i volim, pogotovo ovako kada dodate puno povrća. Tu zaista nikada ne možete da pogrešite. Kada dodate paradajz, papriku dok kuvate, sve to pusti svoje arome i ukuse i onda zaista dobijete jako lep ručak. U ovom slučaju evo špagete. Ja vam zaista od srca predlažem da isprobate da napravite na ovakav način ukoliko nikad niste. Zaista sam se potrudila da vam sve detaljno objasnim. Nadam se da vam se ovaj recept dopao. Voljela bih da mi javite vaše utiske u komentarima. Hvala vam puno na gledanju i ljubim vas sve puno.